Gospodine, možda vam se, gospodine, čini da je moje srce od kamena. Možda mislite da ako ime krijem da sam i bezimen. Nije tako. Na kamenu mi se dlanovi greju i hlade, stisnute usne ne govore šta mi vaše reči srcu rade. Budite džentlmen, gospodine, pustite me mojoj tišini, ne razgrćite moju bol, ne odvijajte zavoj s mojih rana, otkriću se jednom, bit će i za to dana, otkriću se sama. A tada imaću večnost celu da pričam o sebi i bolu. Kud ću pred Boga drugčije no što jesam, tamo će me odneti kod majke rođene, sirotu, bosu i golu. Možda vam se, gospodine, čini da je moje srce od kamena, ali nije. Srce mi je ptica, ranjena.